Konferencija koju je održala predsjednica Skupštine nije povod za ovu moju konferenciju, ali ću na kraju da se osvrnem delom i na ono što je ona govorila. Ono što je bila moja obaveza danas, to je da održim konferenciju za štampu i da ukažem na dramatičnu situaciju koja se dešava u Srbiji trenutno. A to je stvaranje atmosfere straha i haosa koju radi aktuelni režim. I to se dešava u poslednjih 10 dana. Ako ste primetili, a vi ste novinari, pravi se ni od čega haos. Od beznačajnih protesta koji su, po mom ukusu, loše organizovani i samo delimično uspešni protiv povećavanja cene goriva, od nečije glupe ideje da uzbudi javnost time što će da kaže da je voda u Beogradu zagađena ili nije, stvorila se atmosfera u kojoj svaki funkcioner aktuelne vlasti, od Vučića do ovih poslanika koji jedva sriču čitajući ono što im je neko napisao, gde se ukazuje da neko, da neke snage, da opozicija, da neke sile haosa, da neki strani faktori dovode Srbiju u stanje haosa u trenutku kad treba da se donesu velike odluke. Ponavljam, sve to što se izdešavalo je na nivou prolećnog poletarca u odnosu na ono što je inače situacija u okruženju i u odnosu na ono što se dešavalo u ovoj državi. Samo da vam dam nekoliko primera. Recimo, haranga je dignuta protiv Saše Paunovića iz Paraćina, koji je apsolutno legalno i legitimno uputio pismo Savetu Evrope, Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti, gde je ukazao na svoje viđenje stanja opozicionih opština u Srbiji. Dobio je ovde u parlamentu, a i okolo, oznaku da je izdajnik, da vređa svoju zemlju, da prodaje svoju zemlju, da u ovom trenutku, ja ne znam koji je ovaj trenutak, šta se to dešava u ovom trenutku, i bilo bi jako dobro da nam predsednik SNS-a koji se predstavlja i kao predsednik Srbije, izjasni šta se dešava u ovom trenutku, pošto do pre ovog trenutka Srbija je bila najcenjenija zemlja na svetu, njemu su sva vrata bila otvorena, imao je prijatelje i na istoku i na zapadu, Angela Merkel nije mogla da zaspi dok ne pita kako mi je Vučić danas, naši vekovni prijatelji koji su priznali Kosovo posle 15 sekundi od proglašenja nezavisnosti su postali njegovi prijatelji, ogromne investicije iz Emirata, Turske, Kine i Indije. Šta se sad dešava? Zašto je veliki diplomatski uspeh kad Vučić primi asistenta, pomoćnika, zamenika, državnog sekretara za nešto, i zašto je to onda veliki diplomatski uspeh njegov i ove države, a kad neko iz opozicije razgovara sa Hanom, recimo, koji je bio ovde pre mesec dana, da je to izdaja? Da li su sile Zapada, Evropska unija, Brisel, Vašington, naši prijatelji ili neprijatelji? Ili su prijatelji samo kad se Vučić sreće sa nekim nižim činovnikom koji sa te strane dolazi, a neprijatelji kad ti ljudi dolaze u posetu pa usput se sretnu i sa predstavnicima javnog života, NGO sektora i opozicije? Zašto se stvara ovakva atmosfera? Strane ambasade, kaže, uticaj stranih ambasada. Prvo, molim i vas, nemojte da ponavljate gluposti koje oni govore. Naravno da su ambasade strane. Ne postoje domaće ambasade u Beogradu. Prema tome, kaže se ambasade. A drugo, šta te ambasade rade da bi bilo suprotno zakonima ove zemlje? Drugo, ako rade nešto protivno običajima, zakonima, međunarodnim ugovorima, pa daj da ih proteramo. Daj ova vlast neka kaže ko iz koje ambasade radi nešto protiv interesa Srbije. Danas nešto što se pravi od recikliranog, upotrebljenog toalet papira i zove se nekim imenom, neki tabloid, neka dnevna novina sa tri slova, je objavila da je 100 miliona dato za opoziciju i za neprijatelje Srbije, evra naravno. Obaveza republičkog tužioca Zagorke Dolovac je da odmah po saznanju, a mora da čita novine kad već radi taj posao, pokrene istragu i u roku od 7 dana objavi srpskoj javnosti ko je to dao srpskoj opoziciji, pošto je to protivzakonito. Ne smete cent da dobijete iz inostranstva,
a kamoli 100 miliona evra. Ko je to radio, ko je u opoziciji, kada, koje su mere preduzete i ko će na koliko da bude osuđen. Imali smo situaciju da je pao grad u jednom delu Srbije i da je ubijeno dosta od poljoprivrednih poseda, velike štete u vinogradima, voćnjacima, kod malinara. Dobili smo salvu laži svih iz vlasti, od Vučića preko ministra poljoprivrede do ovih što ne znaju da čitaju, da je ispaljeno nikad više raketa protiv grade zaštite. To je laž. Prvo, nikad manje, i drugo, polovina toga je ispaljena nakon toga što je prošlo nevreme. To su očigledne stvari koje se vide odakle god hoćete. Brana koja je pukla u opštini Petrovac na Mlavi je direktna obaveza nadležnog ministarstva da se brine o stanju te brane. Ne pucaju brane zato što naiđe voda, nego brane postoje da zaustave vodu kad naiđe. I to što je pukla brana, i hvala Bogu niko nije poginuo, ali je ugroženo mnogo toga, je krivica onih koji su za to nadležni i oko toga treba da se povede krivična istraga. Naslovne strane, Dezinformera, kako se zove ono, srpski nešto, svaki dan, a to su glasila vlasti i Vučića, svaki dan emituju neviđene laži. To je kreiranje atmosfere straha i haosa i to ne sme da se desi. Moje pitanje je zašto se dešava? Dve su stvari. Prvo, zato što Vučić mora da ispuni jako brzo nešto što je obećao Zapadu, a to je predaja Kosova njegovom koalicionom partneru Haradinaju, koji se isto proziva danas u nekim novinama da sarađuje sa srpskom opozicijom, a pre 5-10 dana smo imali slike Vučićevih najviđenijih ljudi na Kosovu koji su bili kod Haradinaja na rođendanu stranke. Verovatno ne znaju kad mu je rođendan ovaj pravi, ali tamo su se slikali s njim, sa najvećim srpskim slikovcem, odnosno antisrpskim. Znači, to su sve paradoksalne stvari. Znači, Vučić mora da izvrši svoj prljav posao zbog čega je dignut tako visoko gde je dignut, ali ima još jedna druga stvar, a to je da on zna da će posle toga da izgubi vlast, voljom građana Srbije, ne zbog stranih ambasada, ne zbog, čak ne ni zbog opozicije. Opozicija samo treba dobro da se organizuje, a građani će smeniti Vučića, i onda on zna da je ovo poslednja etapa za veliku krađu. I zato se stvara takva atmosfera da se skloni pažnja javnosti sa velike krađe koje se dešava okolo. Da vam kažem jedan podatak. Prošle nedelje državljanstvo Republike Srbije odlukom nadležnih organa pod pritiskom vrha države, čitaj Aleksandra Vučića lično, dobio je Cvetan Vasilev, poznati bugarski tajkun koji je na crvenoj poternici Interpola, koji se proslavio tako što se slikao iza njega Tomislav Nikolić kad je on držao prvu konferenciju kad je kriminalno kupio paraćinsku staklaru. Čovek koga juri Bugarska za milijarde, bio je tamo šef neke piramidalne banke, i on je dobio prošle nedelje državljanstvo Srbije, što je i nije prvi. Jedan od arapskih investitora je dobio u OUP-u Vračar dozvolu za nošenje oružja, ne za posjedovanje, za nošenje oružja. Pre toga je dobio državljanstvo. Pa tako da Srbija postaje sigurna kuća, ne samo za domaće kriminalce koji su dobrim delom deo vlasti, nego i za razne strane kriminalce. I to je alarmantna stvar. Ja tri faktora želim da upozorim na to. Prva stvar, to je građani Srbije. Nemojte da se plašite, ali budite svesni šta se dešava. I na izborima, i samo na izborima, reagujte na adekvatan način. Srpskoj opoziciji, kolegama, da prestanemo da se igramo sa tim ko je prvi, kome duži, ko je otkad, nego da se napravi jedna ozbiljna politička platforma. Ako neko ne zna da to uradi, a sebi je uzeo ili dobio mandat da to uradi, može da pita neke starije koji to znaju.
i nećemo tražiti mi stari nikakve zasluge za to, ali to mora da se uradi podhitno. Da se napravi jedna ozbiljna, ideološka, programska, ciljana platforma kako Srbiju očistiti od nosioca dijagnoze F20 i ostalih dijagnoza, ne samo političkih, nego i stvarnih. I to moramo da uradimo do kraja ovog meseca. I treća stvar, to je poruka zapadnom delu međunarodne javnosti. Ako ne prestanete odmah da podržavate kriminalce koji vrše kriminalne radnje u državi Srbiji, vi ćete biti sukrivci za ono što će se desiti i u Srbiji, ali nažalost i u celom regionu. To što ste vi dobili neke obećanja od nekih kriminalaca i nekih ludaka, to vam ne daje za pravo da budete slepi na očigledne zloupotrebe međunarodnog domaćeg prava, segregaciju, sejanje straha i svega onoga što imamo prilike da vidimo ovih dana. Tema je bila, malo pre predsjednica parlamenta našla, ako ste dobro pratili igrom slučaja, jednu ili dve stolice, što je jako dobro, koji su huligani, kriminalci, oteli iz ovog parlamenta 5. oktobra. Nekoliko stvari. Prvo, apsolutno, onima koji su organizovali 5. oktobar, nije bilo ni na kraj pameti da ovde se pokvari jedna sijalica, kamoli da se uradi ono što je urađeno, jer to je parlament u koji mi ulazimo kao većina dokazana na izborima. Zašto bismo spaljivali prostor gde mi treba da radimo? Nakon toga, kad su horde neke pored onih demonstranata koji su bili normalni ušli i pokrali dosta ovde stvari, neki iz revolta, Boga mi, neki verovatno ciljano, znajući šta ima da se ukrade ovde, pokrenuta je velika policijska akcija, gde je skoro 50% onoga što je pokradeno vraćeno. I o tome će sutra javnosti da se obrati tadašnji predsednik parlamenta, gospodin Mićunović. I tu postoje celi spiskovi šta je pokradeno i šta je vraćeno. Vraćali su ljudi sami, neki koji su u afektu odneli. Vraćali su neki čija deca su krala, pa je ovo bilo sramota, pa su vratili sutra. I naravno, bila je sprovedena jedna ozbiljna akcija policijska, gde je dobar deo toga vraćen u narednih nekoliko godina. Formiran je fond, gde je obnovljeno ovo zdanje iz temelja. Tako da, naravno da nije dobro što je spaljeno, ali je tadašnja vlast, hoću da to kažem za profesora Mićunovića, učinila sve da se odvratne ružne posledice te krađe u parlamentu što više smanje, ako je to moguće. Naravno, istraga ne treba da bude prekidana. Ja ću vam pokazati sad ovde jednu sliku. Ljudi koji su tada bili na vratima parlamenta. Pošto vidim da je moderno da se pokazuju slike u sali, pa da uzmem ja kao dokument. Ovo je fotografija jednog kolege ozbiljnog vašeg fotoreportera. Neću da mu pominjem ime, ali može, javit će se on sam. Gde vidite ekipu ljudi koja ulazi u parlament. To je 5. oktobar. Kad se policija povukla. Svako od njih može da bude neko ko je ušao ovde ili zato što je protestovao protiv bivše vlasti ili zato da uđe pa da ukrade. I evo ima tu na ovoj slici 5-6 ljudi. Jedan među njima se zove Nikola Petković. Poznat kao kum Aleksandra Vučića, direktor EMS-a, bivši, Elektromreža Srbije. Znači, to je njegova slika. Imam te fotografije tamo, pa ću vam dati još. Ako ne vidite dobro, mislim da sad vidite bolje. To je ta istina. Ne optužujem njega za to. Samo evo dajem svoj doprinos borbi za istinu o tome ko, šta i kako je radio u ovom zdanju 5. oktobra, ali i pre toga, ali i posle toga. A nadležni organi, i posebno pozivam gospođu Dolovac, da se ona izjasni i onome što sam malo pre pričao, ali i o ovome, da vidimo, možda se tu nađu neki ljudi koji su ili spasili neko umetničko delo, ili ukrali neko umetničko delo. Imam ove fotografije u 10 primeraka, pa mogu da vam podarim tamo. Hvala vam. Izvolite.
Naravno da su se organizatori 5. oktobra ogradili od toga što se dešavalo ovde i osudili to odmah i pokrenuli sve proteste. Tu nema nikakve sumnje. Ovo danas je mali igrokaz da se kaže pa to su bili narkomani i kriminalci ti koji su ušli 5. oktobra ovde, što naravno nije tačno. I za to su iskorišćene ponovo laži koje se i ovde, i kod Vučića, i kod svih drugih u toj ekipi koriste da bi se, ponavljam, sklonile pažnja javnosti i očiju građana Srbije od onoga što su najvažnije stvari. A to je da će Vučić da izda svoje najveće obećanje da Kosovo neće biti samostalno. On će da ga proglasi samostalnim. Kao što je lagao da neće da dira penzionere. Kao što je lagao da će napravi fabriku čipova u Pančevu. Kao što je lagao zajedno sa ovim Nikolićem da će napravi kanal koji ide u dva morska sliva. Znači, laž do laži. To je politika laži i stvaranja straha, a to je slučaj sa vašim kolegom novinarom. Ne znam šta je tačno iz te priče. Vidjet ćemo, ja očekujem da i on kaže nešto, ali ono što su državni mediji, što su mediji koji podržavaju najveće zlo i najveće đubre koje je postojalo u srpskoj istoriji ikada, političkoj, radili poslednjih 7 dana je katastrofalno. Tu naravno mislim i na predsednika Vučića i na ovog ministra unutrašnjih poslova koji su pre bilo kog formalnog, legalnog organa optužili i osudili novinara za razne stvari. Prema tome, to je politika laži koja je ovde vrlo prisutna. Ja sam siguran da ćete jako brzo sa ovog mesta čuti još jednog od interpretatora tih laži. Imate li još pitanja? Evo, ko ćete ovo?